Veličina jednog naroda ogleda se u njegovoj prošlosti, temelji se na sadašnjosti i sa time se gradi i njegova budućnost. Veličina jednog naroda ogleda se i u velikim delima njegovih ljudi. Bogu hvala, naš narod je imao plejadu velikana za koje zna čitav svet. Sa sigurnošću da je Nikola Tesla jedan od njih i mi smo veoma ponosni na to. Ponosni smo i na činjenicu da je on čovek koji je odrastao na Nafori, u crkvi, u Smiljenu, gde je njegov otac služio liturgije i gde je on odlazio i pomagao svome ocu. Ponosni smo i na to što je bio ovde u Budimpešti i što je ovde u Varoš Ligetu pronašao svoj poznati patent. Ponosni smo i na njegove rodbinske veze, ovde dobro poznate sa našim pomazlijama, a ponosni smo i na našu školu Nikola Tesla koju krasi ime našeg velikog naučnika. Zato upućujem jedan poziv svim Srbima širom sveta da se svi ujedinimo oko ove velike ličnosti i da svi radimo na tome da se Srbi slože i umnože i obože, onako kao što je i Sveti Sava nama upućivao uvek poruku. Ja sam siguran da i Nikola Tesla to od nas traži.